Reč ima narodni poslanik Miletić Mihajlović. Poštovana potpredsednice, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Dakle, pred sobom imamo četiri zakona o potvrđivanju sporazuma iz oblasti borbe protiv kriminala kada je reč o sporazumu sa vladom Republike Azerbejdžan. Zatim imamo predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Ruske Federacije o saradnji u oblasti humanitarnog reagovanja i vanrednih situacija, sprečavanja elementarnih nepogoda i tehnogenih havarija i uklanjanja njihovih posledica. Zatim imamo predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Bugarske o policijskoj saradnji i takođe jedan sporazum sa Bugarskom o osnivanju i funkcionisanju zajedničkog kontakt centra za saradnju policije i carine. Dakle, reč je o zakonima koji potvrđuju specifične sporazume pre svega u oblasti bezbednosti u širem smislu, što je veoma značajno za bezbednosni aspekt Republike Srbije i njenih građana. Dakle, rekao bih da to nisu prvi sporazumi koji se zaključuju u ovoj oblasti, da smo imali i već imamo gotovo veoma često donošenje, odnosno potvrđivanje ovih sporazuma ovde u Narodnoj skupštini sa mnogim drugim zemljama i svakako da je to jedan napredak u stvaranju jednog bezbednosnog boljeg ambijenta na širem prostoru, ne samo u Republici Srbije, već u širem okruženju. Dakle, ovde je reč naravno o sporazumima više manje koji su klasični po svom sadržaju. Sa vladom Republike Azerbejdžan potpisan je 13. maja 2010. godine, kada je tamo išla naša delegacija predvođena predsednikom Republike Borisom Tadićem, a sporazum je potpisao ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, kao i sve ostale sporazume. Znači, reč je o tome